Niksa Zizo je jedan vrlo pristojan momak, vaspitan, ne slažemo se oko nekih pitanja, ali to nije razlog da se svađamo. Znači, jedan vrlo pristojan i vaspitan momak i drago mi je da sam ga upoznao i drago mi je što smo se ispričali i drago mi je, bit će mi drago ako budemo radili neke zajedničke projekte. Znači, on nije savršen, ja nisam savršen, možda je jedno doktor Stanković savršen, ali, znači, ima puno zajedničkih tema oko kojih možemo da sarađujemo i meni je drago da postoje ljudi koji su kao Niksa Zizu, koji prihvataju ljude takve kakvi jesu. Ono što je vrlina jednog ozbiljnog čoveka je da se trudi da kod drugih ljudi prepoznaje ono što je dobro, a ne da ističe nedostatke i mane. Pogotovo ne da čita na internetu komentare i laži o ovome, onome i da ispira usta sa time. Znači, Niksa je jedan pristojan momak, lepo smo se družili, vodili smo konstruktivan razgovor, oko nekih stvari se nismo složili. Bilo je vrlo, vrlo lepo provedeno vreme. Imam jako malo takvih ljudi koji sam ja upoznao u životu kao što je Niksa, koji su pristojni, koji istražuju, koji tragaju za istinom i tako dalje. Znači, retki su takvi kao što je Niksa Zizu. To su moji utisci koje sam za nekoliko sati, koliko smo proveli, u stvari proveli smo više sati tog dana, jedno 5-6 sati smo bili zajedno, snimali na ručku i tako dalje. Tako da, nemoj da se brukaš, da pričaš ružno o čoveku koga ne poznaješ i da ti njemu pronalaziš mane. Nego uzmi, radi nešto korisno, pa onda dođi da mi sa tobom radimo neke projekte. Kako to mi radimo projekte sa Niksom, a ne radimo s tobom? Pa zato što Niksa radi posao, a ti o jadu radiš. Znači, to je razlika između tebe i Nikse. Tako da, uđi na YouTube kanal Nikse i skidaj fazone od njega da nešto naučiš.